Slobodane, moje poštovanje. Evo, su vam se slegli malo utisci ili ste pod nekom tremom? Evo, ulazite u vrlo uskoru elitu, vi ste neko ko je zvanično objavljeni učesnik. Imali ste i vremena i da malo i razmislite i da sve. Kako su vam sada negde osjećanja? Šta je u vama? Pa nemam tremu, jedva čekam da uđem tamo da vidim kakav je to novi ambijent. Prosto me interesuje kakav je to sada koncept. Čuli smo da će biti nešto drugačije nego što je bilo pre. Tako je. Tako da onako imam adrenalin koji me radi i jedva čekam da uđem. Recite mi negde, sinoć smo bili u karantinu. Da. I ušli smo u sobu vašu i izbio je sukob sa Urošem. On tvrdi da ima dokaze da ste vi imali aferu s njim, vi tvrdite da vi imate dokaze da niste. Šta je ono što vi posjedujete? A on tvrdi da postoji ta neka aplikacija, nisam sada zapamtio kako se... Ja sam zapamtio Grindr. Da. Ta je valjda za to. Jeste. Dobro. Na kojoj smo mi se dopisivali i ja ga pitam kako ti znaš da sam ja. On kaže da mu je ta osoba s kojom se, pošto ja uopšte profil tamo nema, poslala moju fotografiju. Ja kažem, i šta još, i kaže, poslala je moj Instagram profil. I kaže, on je mene zapratio, ja sam njemu uzvratio. I ja kažem, pa dobro, jesi nastavio da mi pišeš na Instagramu? Kaže, ne, nastavili smo tamo da pišeš. Ja kažem, zašto mi nisi pisao na Instagramu, ako si već dobio moj Instagram? Kaže, ali ja sam mislio da si to ti zato što si me odmah zaprati. Ja kažem, ja prosto imam takvu kulturu da kada me neko na nekoj društvenoj mreži zaprati, to je isto kao da mi kaže dobar dan, a ja da mu ne odgovorim. Znači, ja uvek svakoga zapratim, tako da... Kako ste vi provodili vreme u sobi? Pa znate šta, on je skroz drugačija osoba kada nisu tu kamere. Prosto je ja sam mu i rekao, je u jednom trenutku izjavio da mu se profil muškarca takav kakav sam ja dopada, ja sam rekao ja ne mogu ništa drugo da ti ponudim osim prijateljstva i ja prosto poštujem različitosti, ovo je 21. vek i svako ima pravo da bude ono što osjeća i što želi. Prosto vi sutra ne znate ni šta ćemo mi biti, ni šta će naša deca biti, prosto treba različitosti poštovati. I ja opet ponavljam, ja mogu samo da mu ponudim prijateljstvo. Čemu ste pričali? Pa pričali smo o svemu, i o porodici, i prijateljima, poslu, znači sve ono standardna priča kao kada nekoga upoznajete prvi put. I kako mišljenje vi imate o njemu? Pa on je jako dobra osoba, mislim da je dobar reality igrač i da će daleko dogurati, ali najvažnije od svega je dobra osoba i kažem, evo ja sam proveo noć sa njim u sobi, u izolaciji, znači kao da sam bio sa najboljim drugom, znači ništa nisam doživio. Znači družit ćete se i u reality. Naravno, ja sam mu i rekao da što se tiče mene, prijateljstvo uvek stoji na... Recite mi, što možemo da očekamo od vas u eliti? Pa ja ću se truditi da budem iskren, da svaku situaciju tamo koja se desi argumentima i činjenicama prokomentarišem. Znači, prosto, iako za nekoga nešto kažem, a da nije čuo, trudit ću se da to kažem i njemu. Znači, nisam neko ko će sada... Niste neko ko će ćoškari da ogovara, dobro. Znači, iskrenost i direktnost uz argumente i činjenice. Ja vas za sam kraj, što biste poručili budućim cimerima? Kakvi da budu u odnosu sa vama? Treba pre svega svi da budemo gospoda, da opravdamo naziv ovog realitija, da sve što, ako i dođe do nekih konflikata, sve rešavamo verbalnim putem. Znači, prosto, svi smo mi odrasli ljudi, ovo je 21. vek i sve se može rešiti rečju, a ne nasiljem ili fizičkim obračunom. Hvala vam i vam svakako želim se sreću. Hvala i vama.